Koliko smo blizu ili daleko od realizacije plana rasta za Zapadni Balkan i ko bi imao najviše koristi? O tome je sa savjetnikom predsjednika Privredne komore Srbije, Nenadom Đurđevićem, razgovarala naša Teodora Vasiljević. Prvi stub plana rasta podrazumeva integraciju zemalja Zapadnog Balkana u zajedničko evropsko tržište. Šta to u praksi podrazumeva? Koliko će to značiti kompanijama, koliko građanima, a što će značiti za državu? Evropska unija garantuje za investicije na Zapadnom Balkanu, samim tim dobijete praktično novac koji je, ajde kažem, jeftin, sa jako malom kamatnom stopom i sa dugim periodom otplate. Fokus je na obnovi infrastrukture. I ono što je takođe fokus jeste zelena transformacija, odnosno zelena agenda, i vidimo čak i ovaj iskopavanje, odnosno rudarstvo, odnosno retki materijali i izrada baterije, odnosno paljenje tog jednog celog lanca proizvodnje od kopanja, odnosno od istraživanja, vađenja do proizvodnje finalnog proizvoda, što je za srpsku ekonomiju i za uopšte ekonomiju regiona jako značajno. Drugi stub predstavlja jačanje ekonomske integracije, ali u okviru zemalja Zapadnog Balkana. Da li je to negde slično onome što već se radi u okviru Otvorenog Balkana i na koji način Evropska unija može da pomogne našem regionu, zemljama našeg regiona, da bolje sarađuju na polju ekonomije? Ako znamo da je najveći dostignuće ukidanje roaminga, a ukidanje roaminga su taj dostignuće stvari kompanije privatne koje su, ajde kažem, se prihvatile tu obavezu da to učine, a ono sve što je u suštini bilo potrebno institucionalno da dođe do ajde kažem, povezivanja, do usaglašavanja politika, to se ili nije desilo ili se slabo desilo. Kako sada mi mislimo da se istim tim ljudima, istim institucijama, istim procedurama sa ovim novim planom može doći do neke promene? A da li ja onda... to ne vidim. To je ono što ja u stvari sam dosta skeptičan i ja sam, i mi smo to razgovarali sa dosta partnera i ovdje u Briselu, da je važno promeniti pristup. Dakle, ono što je naše iskustvo, a možda je iskustvo Otvorenog Balkana i drugih, a iskustvo ne sa Otvorenog Balkana, iskustvo stvaranja jedinstvenog tržišta Evropske unije od 1992. godine, 7 godina, jeste da su se šefovi država i vlada dogovorili i napravili, kako kažem, akcioni plan kako do toga da dođe i napravili su mapu puta koji zakon treba da se promene, u kom roku, parlamentarna aktivnost i tako dalje. E, to ovde nedostaje. Ja mislim da ovom planu nedostaje jasna pozivljena odgovornost vlada, znači oni koji vode te vlade. Dakle, to je ono što i u CRM-u je nedostajalo i naravno u CEFTI, zato što jednostavno, ko je odgovoran za CRM vlada, kako su vlade zastupljene preko koordinatora, ako ona to koordinira, pa daje se svi u Sarajevo. Dakle, jednostavno, mnogo ima tih koraka, a izgubi se zaista odgovornost i mislim da te države jednostavno ne vide u stvari da je to njima u stvari ono što je njihov prioritet. Evropska unija želi da sad s ovim novim planom, novcem i uslovljavanjem kaže ovo vam je prioritet, evo to treba da radite, ali mislim da je nedostalo to promišljanje promjene te paradigme regionalne saradnje. Upravo to, dakle, da li se ovim planom podrazumevaju neke sankcije ili neka vrsta odgovornosti imajući u vidu da, recimo, zvanična Priština je uvodila visoke takse u nekoliko navrata i blokirala uvoz robe iz centralne Srbije? Pa, taj plan ne predviđa okolnosti, pošto se poziva na sporazum gde se CEFTA 2006. godine, kad je potpuno druga bila geopolitika u regionu, gde se postavilo da će države sarađivati, da neće jedno drugo blokirati, pošto je u CEFTA se odlučuje jednoglasno, gde se pretpostavljalo da svakom je u interesu da što pre harmonizuje svoje zakonodavstvo i uopšte sistem da uđe u Evropsku uniju, a to se pokazalo da to nije tačno. Nažalost, mi 2023. godine još uvek imamo, dalje smo od Evropske unije možda nego što smo mi mislili da ćemo biti 2006. kad je ta CEFTA doneta. Kad vidimo koliko u stvari kompanije zaista žele da im se pojednostavi procedura, onda vidimo koliko u stvari malo je učinjeno. A nije u stvari samo pojednostavljanje procedure. Tema je pojednostavljanje procedure pod uslovima da budu bezbedni i proizvod, da budu fair uslovi tržišni i da građani budu bezbedni. Znači, taj celanac treba da se ostvari, da onda imate i to jedinstveno tržište. Ja se samo bojim, ako mi ne možemo da takvu vrstu, ajde kažem, okvira dogovorimo, napravimo, harmonizujemo, koordiniramo na Zapadnom Balkanu, kako ćemo moći to da radimo sa
praktično sa jedinstvenim tržištem Evropske unije. I vi ste pominjali reforme, dakle, ceo ovaj plan rasta dolazi sa određenim uslovom, a to je sprovođenje reformi. Srbija ima i dodatni, a to je normalizacija odnosa sa zvaničnom Prištinom. Kako bi trebalo da izgleda sprovođenje tih reformi i koje bi reforme, kojim redom i na koji način trebalo da budu sprovođene kako bi nam bio omogućen ovaj plan rasta? Ono što jeste, to je takođe činjenica, jeste da ti odnosi Vrde i Prištine opterećuju ceo region. Jer mi znamo preko naših prirodnih komora, saradnja sa prirodnim komorama, kompanijama, koliko ta jedna tenzija u stvari onemogućava jednu normaliju saradnju ili kad bude, kad je normalna, kad je ta normalizacija, da kažemo, u nekom onakoj fazi normalno, ili kako bi to mogu da kažem, prihvatljivo, i da onda imate mnogo relaksaniji odnos. Dakle, i to je, ja mislim, ključ. Da nije samo ta normalizacija Srbije i Kosova u stvari naš problem, nego taj problem je u stvari regionalni problem, a prepoznati kao problem regionalni problem Evropske unije, jer postoji kao izazov koji može da bude bezbedonosno. To smo videli sad pre mesec nešto dana i niko ne želi, najmanje građani Srbije i Kosova, da žive u zemljama gde je bezbednostni rizik velik.